Arsenijević, takmičar iz prošle godine, 20 godina, Kragujevac. Svaki čovek ima slabosti i mane, a moje su eto društvo i kafane. Zato mene pitaj, ni s kim sam, ni gde sam, prihvati me samo. Šaban, četiri, Ana, dekli za te. Bravo, Zorice, kraljice, bravo. Bravo. To je to, Šabane, to je to. Boga mi, mi smo zaboravili nekog onog onka, a kako je njima, ja ne znam, ovo je strašno. Pune oči suza, tata. Svaki čovek ima svojih loših strana, a vino je eto moja stara rana. Zato što sam takav, nek ti nije žao. Prihvati me samo, kakvog me Bog dao. Veruj meni ljubavi, da na svetu celo ne postoji nigde. Pridružiti ostalim takmičarima u baražu. Ti si jedini verovstvo postoji. Mnogo emocija. Kralju, kralju, kralju! Ubio si joj, sine. Bravo, sine, bravo. Ne, zdravo Stefane. Ćao. Upoznali smo se prošle godine, stani samo preko puta mene. E, tako, fino. Stefan Arsenijević sa nama ovde. Stefane, prošle godine bilo napeto. Jest. Joj, rekao sam da ću da opravdam ove. Je tako? Dobro, ja mislim da je rekord bio momak koji je pevao ovaj, takođe, dobiću ovaj, mislim, za nekih 20-ak i nešto sekundi dobio je svih šest pritiskih tastera. E, ti si mislim da si možda čak i oborio njegov rekord. Tako da si treba, u garažu, ovaj, predstavi se još jedan put, dosta da si u garažu. Ne, ne, to neko, predstavi se još jedan put, dobro sa pesmom. Aha, okej, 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 okej. Poti vazno, poti vazno. Svako dobro, prije. Hvala, hvala.